Zovem se Kostić Vlajko, ime moje ekipe je Pahuljica, to ime je dala moja unuka i to sam morao da ispoštujem. Učesnik sam na svim dosadašnjim sajmovima, a i onako po godinama starosti sam jedan od najstarijih učesnika na sajmovima peglane kobasice. O proizvodnji, preradi peglane kobasice mogu da kažem da sam mnogo ranije počeo da se bavim nego što je kad je krenula proizvodnja. Po meni tri su uslova bitna za proizvodnju i preradu peglane kobasice. Prvi uslov je znači kvalitetno meso, drugi vremenski uslovi i treći normalno dobar majstor. Kad smo kod mesa, ja obično koristim 60% juneće meso, 30% kozije i 10% ovčje meso. Vremenski uslovi od ranije, mnogo pre nas kad je počela da se pravi peglana kobasice u Pirotu, idealno vreme je bilo od sredine novembra do sredine februara, onda su najpovoljniji uslovi, jer peglana kobasa se ne kuva, ne prži, ne peče, već suši se na vazduh. Prirodnim putem vazduh je suši i dotera.